Istorija kompanije Vision tesno je vezana sa istorijom osvajanja kosmosa. Ali da čujemo šta o tome ima da kaže heroj Sovjetskog saveza, komandant nekoliko kosmičkih letova na Međunarodnu orbitalnu stanicu, gospodin Viktor Afanasjev. Život u kosmosu se dosta razlikuje od života na Zemlji. Ovdje mi najveći deo vremena letim. Mogu da zauzmem drugu pozu, samo trenutak. U toku 24 časa mi obletimo Zemlju 15 do 16 puta. Ono što je isto kao i na Zemlji, to je da ja i ovde, isto kao i na Zemlji, 2 puta dnevno uzimam biološki aktivne dodatke kompanije Vision. Ja imam 52 godine i samo zahvaljujući njima ja sam 4. put u orbiti. Благодаря им, я 52 года, 4. раз несу космическую вахту. A da proživite u orbiti godinu i po dana uopšte nije jednostavno. А прожить 1,5 года в космосе непросто. Sa kompanijom Vision mi ćemo dostići nove orbite.